generale. Dobre jutro. Dobro jutro, kraljevstvo moje lepo. Dobro jutro, podanici moji. Dobro jutro i vama. Dobro jutro, maco. Dobro jutro, ptičice. Dobro jutro, žirafo. Prostite, veličanstvo, to nije žirafa, nego Kamila. Ko je šta? Valjda ja poznajem svoj narod. Dobro jutro, Petliću moj mali. A to je mačor. Dobro jutro svima, svim mojim podanicima, insektima, ptičicama, grančicama. Te grančice su... Zar vas morate svaki put da me prekidate i da mi pokvarite raspoloženje, generale? Zar vas svaki put? O, kako sam ja, nesrećan vladar, kad mi je najbliži čovek takav bustovan, tikvan. Prostite, veličanstvo, nije tikva, nego bundeva. Botanika kaže... Rako moj, meni se sve čini da današnja deca baš ne mare mnogo za drugarstvo. U pravu si, bakice. Uvek sam ja u pravu, mali moj. Naročito kad praviš kolače. Kolačiću moj, kad sam ja bila mala... Povazdan sam jurcala sa drugom decom, da. I bili ste pravi drugari? Jesmo, lutko moja. Pravi, pravcati drugari. Pa i ja sam pravi drugar, bako. Čedo moje drago, čiji si ti drugar tu, u toj korpi? Pa tvoj, bako. Zar ja nisam tvoj najbolji drug? Baka je moj drug, baka je moj drug, baka je moj drug. Hajde, matora, krećemo na put. Deda ti je mator, znaš? Blesavi muškarac. A došlo je vreme da idemo kući, stara moja. Uj, ako si ti star, ja nisam. I neće meni nekakav Spira. Matilda, pa ti dobro znaš da se ja ne zovem Spira. Nego Šeik Bulbul in Tudup Ali Mehmet Šiškebab Abu Jusuf Karakonđular Topus Buzdovaglavi Mula Efendi. I prema tome... Ha, Efendi Spiro, toliko reči za jedno takvo ništa kakvo si ti. Ha, nikad nisam čula da ništa ima tako dugačko ime. Matilda! Ma ja sam odlučio da se ide kući i ima da se ide kući. Idi, idi, ko ti brani. Ovde su sve moje životne šanse. Ah, ovde je moja kuća, moj dom, moj topli kutak. Kakav kutak topli, glupačo?
Pa dolazi zima, smrznućeš se. To nije važno. Hm? Ja sam jedna gospođica i mene ljubav greje. Abdu! Kakva ljubav i čija ljubav? To još ne znam, ali kad saznam, javit ću ti. Na jedna divna mačka, lepo peva, krasno svira. Jedna mačka, otmenačka, Mutimiru srce vira. Mutimire, baš si Lola, brava Lola, muška pola. Želimo ti sreću, uzmi mačku treću. Ima druga divna mačka, na doženju bira, bira. Ogovara stalno dračka, ali voli Mutimira. Mutimire, baš si Lola, brava Lola, muška pola. Želimo ti sreću, uzmi mačku treću. Ima treća divna mačka, voli našeg Mutimira. Mačka viska i drugačka, koja nama daje sira. Mutimire, baš si Lola, brava Lola, muška pola. Želimo ti sreću, uzmi mačku treću. Ljudska mi ja na ovaj naš narod. Molim? Kažem, ljudska mi ja na ovaj naš narod. Pa ti, podanici vašeg veličanstva. Šta je s njima? Mnogo su se opametili. Ama ne. Opasuljili. Ama ne, opustili vaše veličanstvo. Opustili su se. I vi zato pljuckate na narod. Na moj narod. Šta više, generale, vi pljuckate i na mene. Ne na vas. Ne na vas, presvetlo veličanstvo. Vi niste narod. Vi ste kralj. Pomislite samo... Eto, vidite da pljuckate. A ne, pljuckam. Pljuckate. Kad ja kažem da pljuckate, onda pljuckate. A Kraljevska se ne poriče, generale. Nego... Šta ćemo, generale, s ovim opuštenim narodom? Treba izmisliti jedan pravi, pravcati... A šta? Rat! Šta? Rat! Počuj rat! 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 Ubaj! Neka pucaju topovi! Mači stoka, braćo! Juriš! Juriš! Neću! Neću rat! Neću rat! Hoću kući, generale! Hoću kući! U nogu! Hoću kući! Hoću kući! Hoću kući! Au! Au! Mi smo tako tužna psa, jedan tužni pas plus dva. Au! Seći život bedan, dva smo tužna psa plus jedan. Au! Au! E da, ovo moje šantanje nije što sam ja možda bolesna. Ne, ne, ja sam zdrava, zdravci ja, tak da. Nego, jutro su samo posluzi, jedan mali, malecki, ne imaš šta da ga vidiš. A težak, da, težak, stane on meni na žulj i ništa. Vrisnem ja, ju, ama da se okrenuo. E, da, kad sam ja bila mlada, da, bio bal, igranka, a bio... Neki mlad oficir, zvao se, da, Felix. E, taj me je očepio isto tako jako i bolno kao ovaj klinac danas. I još mu ja kažem, ovom klincu, a ne onom oficiru, da, dušo, kažem, pazi malo kud gaziš, ima, kažem, baka žulj, a on će meni. A što ti, kaže baba, ne paziš gde podmećeš papke? Čujte, papke! Ha.
jesmo li tu? Evo mene, dolazim. Tri, četiri. Ja volim taj voz, taj kur nebes, od čekanja mene hvata bez, jer ja volim ples, ali je to pravi stres. Bravo, vi! Jasno! Bravo! Bravo, Jasno! Sasvim pogrešno shvatate, znate. Da, da, i ja se tu sasvim slažem sa vama. I ja smatram, jeli, da to nije otmeno. Pa nije. Tako mali, a tako pametan. To je, jeli, sasvim nedopustivo. Baš kao što ste i kazali. I to je sasvim moguće. Sport. Ko ješta, molim vas. Ja razumem, je li šah, svaka čast. Domine, sasvim otmeno, je li kao i karte, recimo, je li kao preferans, remi, darde. Tata, probudi se, tata. Neosporno vidim da ste se saglasili sa mnom. Dobro, hajde, neka bude i sport. Nemam ništa protiv, je li? Neko voli ovo, neko voli ono, neko 10 s lukom, neko bez luka, je li? Ali preskok preko jarca. Pa na šta im ja ličim, molim vas. Nekada se, brate, znalo ko su ptice glavešine, dok su nebom krstarili moji dični preci. Pa se znalo kada klikću od istinske orlušine, a ne da mi kukuriću neki glupi pevci. Onda meni pamet soli da smo rod iz istog mesta, da mi nije možda strina ta njegova glupa kresta. Pa bi stalno da se druži, a ne znaš ni ko je šta je, tvrdi da smo skoro isti, koja je tu nalik jaje. Kad ga vidim od muke mi, odmah kuca slepo crevce. Joj što mrzim pevce. Život bez sira ništa ne valja. E, baš ne valja ni tri prtalja. Gospodine Krešo, pa vi ste tako nadareni pesnik, pravi pesnik. Ti si glupa, Julka, glupa, da znaš, mnogo si glupa. Ja nisam nadaren, ja sam gladan. Da, gladan sam. Setio sam se. Setili ste se nove pesmice, gospodine Krešo? Pa, može i tako, ako ti se sviđaju. Sviđa. Pravo kažu, gladan pesnik, najbolji pesnik. Slušaj vamo.
Evo kako stoje stvari, to ti veli drugar stari, zaposli se u sirari i mlekari. Iju, ne svakidašnji talenat. Oh. Nije to talenat, glupaco, nego imaš zbilja da se zaposliš u sirari. Iju! Iju ili ne, Julka, takva su vremena došla. Zaposlit će se u sirari kao čuvarka, a ja ću da ti budem pomoćnik. Divno, pa ćemo imati platu. Na kakvu platu, glupačo? Onda ću ja imati sira! Iju! Ej, drugar, možda ne bi trebalo da ti plicam, ali ja ću da ti isplicam, pa šta bude? Zinko, šta sam ono hteo da ga... Čuti, tata, čuti. Pričaj već jednom, pričaj, drugar. Hoću. E, ima u našem odeljenju jedan, ma nije važno kako se zove, a mi ga zovemo seljak. To je zato što je sa sela i nije iz glada kao mi. Pa ne ume ni da telefonila, ni da se vozi liftom, ni da ide u disko, niste ne zna pojma. Ej, a on je skloz odličan i mi mu se lugamo zato što niste ne zna pojma skloz. Tata, on je seljak! A meni se kako... I onda, slušaj, i onda smo mi bili u jednoj sumi. Joj, pa smo hteli da umlemo od gladi, a on... Seljak je rekao da mi ništa ne znamo pojma, pa nas je odveo u njegovo selo koje je bilo blizu, pa nismo umrli od gladi, eto. Blago vama! Da sam ono hteo da kažem. A onda, slušaj, onda je on seljak nama rekao da smo mi seljaci, jer je bila blizu njiva, a ima i drva, pa smo mogli da lozimo vaglu i pecemo klampile na zalu, pa da ne umlemo. Joj, i mi smo rekli da je to tačno. I da je on u plavu, ali opet ništa nismo razumeli. Samo smo razumeli da smo mi seljaci, a on da nije seljak. A kako, šta sam ono... Živeo seljak, živeo seljak! Pa da, živeo seljak, pa šta bude? Njusim. A kada njusim, bit će svašta. Šta će biti? Svašta će biti. Nego, i ti si mi sumnjiv, hajde, di si nogu? Šta ti je, kucogene, pa otkud meni noga? Ja samo onako malo buškam. Buškaš? Aha. Pa kad već buškaš, da nisi u blizini video neko kuće. Kuće? Kakvo kuće? Kuće ko kuće. Ima 4 noge i rep i verovatno cvrkuće. Cvrkuće? Cvrkuće na bome. Ako ne cvrkuće, onda škripuće ili zvizni. Ma taj pas nije sigurno normalan. Inače, ne bi radio to što radi. Pogledaj. Sad ti znaš kakvi su psi. Kad jedan podigne nogu, onda to rade svi koji tuda prođu. Poslušaj, molim te, ovo je ipak moja kuća, a ne tamo neko drvo bez veze. Potpuno te razumem. Zato ti kažem, kad pronađem onog prvog, bit će svašta. Prokleti pasi živote. I mene je naveo na isto mesto. Potpuno te razumem. To je znači to. Izvinite, kolega, kako vi izlazite na kraj sa krizom zanata? Znate, mi smo ipak mala privreda. Da, zanatlije, bušači, tako reći, nepotrebni. Svi nas izbegavaju.
vidim, vi ste nešto modernizovani. Ha? Ha, ali to ne menja stvar. Izvinite, ne ljutite se, ha, što vas ja ovako prodorno posmatram. Ha? Znate, mislim, kad vas ovako posmatram, pa vi ste tako tvrdi, neelastični, nesavitljivi. Nikada ne biste mogli da izbušite rupu u obliku osmice. Nikada ne biste mogli da se krećete kroz drvo u pravilnoj paraboli. A još manje u normalnoj sinusoidnoj krivulji. Vi nikada ne biste mogli... Jo, pa kolega, pa nemojte da se ljutite. Pa mi smo najzad kolege, jel tako? Jo... Idiote, jedan gvozdeni, nedruže ljubivi, zarđali idiote!